10. poglavlje. Bruno Figuerini da znak vozaču da zaustavi. Ogromni crni bijuk nečajno stane u sam ivičnjak. Vozač, krupan čovek grubog lica, okrenuo se prema njemu i upitno ga pogleda. Imate li neka posebna naređenja, gazda? Figuerinijeve sitne, duboko usađene oči su sijale. Nagnuo se napred i ispitivački pogledao vozača. Slušaj me dobro, Frede. Odlazim na jahtu Mirabel. Vidiš je odavde. Sada je 7 časova uveče. Ako se do 9 ne budem vratio, pozovi najbolje momke i dođite po mene. Na jahti verovatno već ima naoružanih čuvara. Hoće da vas spreče? Pokušat ću da vas spreče, ali se morate probiti i pronaći me. Vozač je mirno slušao. Postoji mogućnost da sa jahte krene neki motorni čamac i pristane ovde u skiji. Pažljivo motri da li su među onima koji izlaze iz čamca i ja. Ako budem sa njima, a ne krenem odmah prema tebi, znači da sam zarobljenik. U tom slučaju preduzmi sve što smatraš da je potrebno da me spaseš, jasno? A ogromni Fred lakusto klimno glavom. Još nešto, gazda? Bruno Figuerini je nekoliko trenutaka razmišljao. To bi uglavnom bilo sve, Frede. Najverovatnije da se ništa neće dogoditi i da ću se slobodno vratiti, ali ipak ne želim da ništa rizikujem. Uostalom, da sam rizikovao ne bih ni doživeo ove godine, zaključio tišim glasom izašao. Fred Lacoste izvadi iz iskužvane kutije jednu cigaretu i stavio u ugao usana. Vratio pogledom Figuerinijevu nisko, zbijenu bilu kako bilo i daje znak nekom mornaru sa jahte Mirabel da uzme čamac i dođe po njega. Stari gangster Bruno Figuerini ponovo se nalazi u istoj sali sa sastanka u kojoj je bio pre godinu dana, gde prihvatio posao 6 nepoznatih ljudi, da za njih organizuje i izvrši otmice vrhunskih naučnika raznih specijalnosti, ne samo iz država, nego iz Evrope i Južne i Srednje Amerike. U proteklih godinu dana nikog od 6 nije video. Upustva su mu davana telefonom ili poštom. Prvih $500.000 bilo je uplaćeno na njegov račun u jednoj od švajcarskih banaka i sa te strane nije imao nikakvih razloga za zabrinutost. Bruno Figuerini je ceo život bio kriminalac i njegov način razmišljanja bio tipičan za ovu vrstu ljudi. Nije ga interesovalo zašto neko treba oteti, ko je taj čovek, da li se nekome zamerio, ako jeste kome. Nije ga interesovalo šta će se kasnije dogoditi otetim ljudima, da ih odvode njegove poslodavci u kakve svrhe i koriste. Ne. Bruno Figuerini je na vrhunski organizator zločina. Izvesno vreme rukovodio i radom po zlu čuvene kompanije za ubistva po narudžbini i na tom poslu naučio da ne razmišlja onome što ga se ne tiče i zašto nije plaćen. Kraće rečeno, Bruno Figuerini je bio čovjek koji izvršava sve postavljene zadatke, ako mu se za to dobro plati. Sada je ponovo bio u ovalnoj sali luksuzne jahte Mirabel i bez interesovanja posmatra bezizrazna lica 6 ljudi koji su bili njegovi poslodavci. Sedeli su za okruglim stolom prikrivenim mekom, zelenom čojom, iščekujući ga gledali. Sedite, gospodine Figuerini, ponudi ga elegantno odeven čovjek, potpuno sedekosti i hladnih svih očiju. Dežmekasti Figuerini se spusti na stolicu. Ostala 5 su dalje ćutale. Sedokosi sačeka da se stari gangster udobnije namesti i makne mu bliže flašu sa žrtkim i kristalom. Figuerini se zahvali pokretom glave, ali se ne pomeri. Verujemo da ste imali značajan razlog za ponovo viđenje sa nama, gospodine Figuerini, nastavi Sedokosi monotnim glasom. Mnogi od nas su prešli i po nekoliko hiljada kilometara da bi došli na ovaj sastanak. Recite o čemu se radi. Figuerini nehotično pređe otvorenom šakom preko svežeg, kao krv crvenog karanfila koje je nosio u rupice na reveru, od sakoa i primaknu stolicu bliže stolu. Smatrao sam da postoji razlog, gospodo, počeo odmerenim glasom. Pojavili su se izvesni problemi. Vi ste vrhunski stručnjak u svom poslu, gospodine Figuerini, odmah odgovori njegov sagovornik. Zar ne možete sami da ih rešite? Stvar je komplikovana, gospoda, nastavi iskusni gangster glasom lišenim svake emocije. Da je u pitanju bilo nešto što je vezano isključivo sa mojom strukom, ne bih tražio sastanak sa vama. Međutim, kako postoji mogućnost da problem dobije šire razmere, čini bi se bi posao koji ste mi poverili dobio neslućenu popularnost, koju vi u svakom slučaju ne želite. I to želite da izbegnete.
Odlučio sam da vam podnesem izveštaj i zatražim od vas da donesete odluku. Mene ne interesuje šta ćete vi odlučiti, bilo kakva vaša odluka bila, ja ću izvršiti. Figurinijev sagovornik imao nepomično lice profesionalnog igrača pokera. Nastavite, gospodine Figurini. Kasnije ćemo oceniti da li je problem zaista takav da je bilo neophodno sazvati ovaj sastanak. Debeljuškasti gangster ponovo otvorenom šakom pređe preko karanfilu Riveru. Lice mu je bilo zamišljeno. Da li ste zadovoljni mojim dosadašnjim radom, gospodo, iznenada upitao. Sedako si prvi put od početka razgovora počeli pokazati neko interesovanje. Čemu to pitanje, gospodine Figurini, da nismo zadovoljni vašim uslugama, već pronašli neki način da vam to saopštimo i da vam se najljubaznije zahvalimo na daljoj saradnji. Većina otmica organizovana je dobro izvršena tehnički bespredno. U zanemarljivom broju slučajeva došlo do izvesnih incidenata ali to je razumljivo. Po licu starog gangstera videlo se da je zadovoljan odgovorom svog domaćina. Drago mi je što tako mislite, gospodo, rekao je, smehnuo se. Tako vaše mišljenje da će više značaj problemu zbog koga sam želeo da razgovaram sa vama. Izvadio je tanku zlatnu tabakiru i zapalio cigaretu. Lice mu je ponovo postalo neprozirno. Sećate li se otmice profesora Archibalda Andemansa, gospodo? Elegantno odeven čovjek koji je sedao preko puta njega klimno glavom. Svakako, gospodine Figurini, to je slučaj smo registrovali kao uspešan. Kasnije su se pojavili izvesni problemi, produži gangster sa karanfilom. Ćerka profesora Andemana Eleonora angažovala je privatnog detektiva da pokuša da pronađe njenog oca. Detektiv je počeo da njuška. Do sada je ubio 3 moja čoveka. Na duguljastom licu njegovog sagovornika pojavi se gadljiva grimasa. Zbog toga nas zvali. Ne verujem. Prekidajući. Nisam završio, gospodine. Detektiv je počeo da povezuje stvari. Kod advokata Marka Tičera je pojavilo se upravo u trenutku kada su moji ljudi pokušali da nestanu, pošto su ubili advokata i uzeli sva kompromitujuća dokumenta koja se odnose na profesora Andemansa, dokumenta koji bi mogla da upute na trag zbog čega je ugledni naučnik nestao. Prvi put u toku razgovora svi su se uzbudili. Petorica koji su do tada isto kao i prilikom prvog razgovora sredokosog sa Brunom Figurinijom stalno ćutala, skočila su sa svojih mesta i govorili istovremeno. Nemoguće! To se ne smije nikada saznati. Sve će propasti. Naš genijalan plan, šta da radimo? Bruno Figurini su podiže obe ruke tražeći tišinu. Postepeno su svi prestali da govori ponovo seli. Polako, gospodo, rekao sam da se detektiv pojavio i ubio jednog od mojih ljudi u trenutku kad su hteli da odu sa tim kompromitujućim dokumentima. Međutim, drugi uspeo da se spasi i donese te opasne papire. Na licima šestorice ljudi ogledalo se veliko olakšanje. Neki su napunili sve čaše viskijem i odmah ispili. Bruno Figurini uvuče dim u pluće i izduva ga pod tavanicu. Posle toga isti detektiv ušao u kuću u kojoj je stanovala posljednja prijateljica profesora Andemansa iz papira koji smo uzeli od advokata Marka Tičvala. Saznao sam da je profesor Andemans i toj mladoj ženi izvesni Brandy Walpole govorio o pritiscima koji su vršili na njega da podnese otkaz na koledžu na kome je radio i da nestane, jer će u protivnom biti oteta njegova ćerka. Ugasio cigaretu u kristalni pepeljar i otpio gutlje viskija. Zaključili smo da je opasno da žena koja to zna ostane živa. Situacija je postala kritična kada smo saznali da je ćerka profesora Andemansa koja je angažovala detektiva posjetila posljednju prijateljicu svog oca Brandu Walpole, da bi od nje saznala nešto više o očevom nestanku. Moja 2 čoveka dobili su naređenje da ubiju obje žene, ali kao što sam rekao, pojavio se onaj prokleti detektiv i ubio njih. Šoričanih poslodavaca kasinažala. Niko nije ni pomislio da ga prekine. Detektiv je opasan, gospodo, nastavi Bruno Figurini. Ima odlične veze u policiji. Nemam podatak, ali sumnjam da je nešto od onoga što zna već saopštio policajcima. Šta taj čovjek zna? Upita se dokosi i Bruno Figurini se okrenu prema njemu. Šta zna? To je teško reći, gospodo. U pitanju je najlukaviji i najopasniji borac protiv zločina u Njujorku. U stanju da na fantastičan način povezuje na prvi pogled najvažnije nepovezne detalje i da dođe do takvih saznanja o nama i o poslu koji zajedno obavljamo da se ja naježim već i na samu pomislu na takvu mogućnost. Objektivno, on ne zna mnogo. Zna se da je profesor Andemans nestao, zna da je na njega vršen pritisak i da je ucenjivan otmicom svoje ćerke, zna da iza profesorovog nestanka stoji neka moćna, odlično organizovana grupa ljudi koja je rešena da po svaku cenu spreči bilo po njužnog nestanka. Konkretno, ali za takvog čovjeka to je dovoljno.
On je lukav i opasan, uporan i hrabar. Sumnjam da će odustati od posla koju mu je poverila ćerka neslog profesora da pronađe njenog oca. Ko je dođevala taj čovek? Upita Sedokos i povišenim glasom. Ma jedan čovjek može da zadrži vašu moćnu organizaciju zločina. Za vas se rade desetine i stotine ljudi na svim kontinentima. Finansijska sredstva za realizaciju vašeg plana stoje vam na raspolaganju. Nije logično da se plašite jednog čoveka, ma kako on bio spretan, hrabar i uporan. Ubijte ga. Bruno Figuerini sporim pokretom izvadi zlatne tabakere na ovu cigaretu. Taj čovek je Hazy, rekao je tihim, proračunatom mirnim glasom. 11. poglavlje. Tišina je trajala više od minuta. Kada je ostarili gangster izgovorio Hazyjevo ime, svi su se uzbudili, a niko ništa nije rekao. Kao po komandi sve glave su se krenule prema Figuerinijevom elegantnom sedokosnom sagovorniku. Lice mu je bilo za nijansu pleća kada je najzad izgovorio. Michael Halewood. Figuerini spremno potvrdi glavom. Da, gospodine, veliki Hazy. Sedokos je vrhovima prsti u leve ruke lako lupkao po ploči stola prekrivenoj mekom zelenom čujem. Kako se to dogodilo? Figuerini pređe jezika preko debelih mesnatih usina. Već sam vam rekao, gospodine. Angažovala ga je ćerka profesora Andemans i dala mu zadatak da pokuša da pronađe njenog oca. To je bio početak. Hazy je počeo da njuški da povezuje stvari, razmišljao o dobrom pravcu i već 2 puta se pojavio u najneprijatnijim trenucima upravo na onim mestima u kojima je to nama najmanje odgovaralo. 3 moja čovjeka su mrtva. Sedokos je odmahnuo svojom muskom negovanom šakom. Činjenica je što nekoliko vaših ljudi ubijeno i najmanje mene uzbuđuje nežalosti. To su obični gangsteri čiji nestanak neće izazvati naročitu pažnju policije. Svi će smatrati da je u pitanju neki od mnogobrojnih gangsterskih obračuna. Figuerini blago odmahnu glavom u znak da ne misli tako. Ne, gospodine, sama činjenica da ih je ubio Hazy sve mu daje novu dimenziju. Michael Halewood je u Njujorku veliko ime, podjednako ga cene i plaše ga se i policije i gangsteri. Zašto policija? Vrlo jednostavno. Michael Halewood je u nekoliko navrata otkrio veze istaknutih ljudi iz policije sa organizovanim kriminalom. Pojedini inspektori i političari bili su od strane gangstera podmićivani da zažmure na jedno oko, ponekad i na oba, i da tolerišu neke njihove nedozvoljene poslove. Hazy je uspio da razbije takve veze, da iznuti pismene priznanje od odgovornih i da ih preda tužioci. Sve smo čuli za Hazy, složi se Figuerinijev sagovornik. Čini mi se da ne prođe ni jedan dan, a da u nekom od njujorških listova niće podloži test koji govori o njemu. Hazy ljubimac štampe, složi se Figuerini. Novinarama često saopštuje interesantne novosti pre nego što ih prenese policiji iz straha da će neko u vrhovima policije pokušati da stvar na neki način zataška. Imaju nekoliko spektakularnih obračuna s mafijom i drugim velikim bandama organizovanog kriminala i uvek je iz tih bitaka na kraju izlazio kao pobednik. Nagovestili se da Hazy ipak sarađuje sa policijom. Figuerini je bio ozbiljan. Dobro ste razumeli, gospodine. Hazyjev najbolji prijatelj je jedan policajac, zove se Jim Morrison i nalazi se u mestu šefa odeljenja za ubistva njujorške policije. To se ne uklepa na najbolji način u ono što se ranije izjavilo u odnosima tog superdetektiva i policije. Samo na prvi pogled, Jim Morrison je jedan od retkih inspektora u njujorškoj policiji koji su pošteni u onom bukvalnom pravom smislu, nepodmitljivi i uporen. Lično znam slučajeve kad su mu od strane nekih moćnih gangova nuđene velike sume novca da odustane od istraga, ali on je uvek odbio i čak hapsio one koji su mu davali takve predloge. Nije omiljen i među svojim šefovima jer često nastave da rešava one slučajeve koje oni arhiviraju. Kako to da se ipak održao na tom mestu? Njujorška policija je do kraja birokratizovana institucija zasnovana na načelu vertikalne subordinacije. Onaj ko ne sluša, mora iz službe. Figuerini je ponovo imao spreman odgovor. Štampa, gospodine, štampa je ona koja ga podržava. Moćna njujorška štampa koja formira javno mnjenje. O uticaju štampe u ovom gradu ne moram posebno govoriti. No, poznato je da se najviše političari na neki način ulaguju poznatim novinarima i vlasnicima najtiražnijih listova. Pored toga, Jim Morrison je u specifičnom položaju zbog svoje prijateljske veze sa Michaelom Halewoodom. Dobro, ostavimo se to, gospodine Figuerini. Rekli ste da sumnjate da je detektiv nešto od onoga što zna već preno policiji. Pretpostavljam da ste mislili na Jima Morrisona. Da, ne mogu da garantujem, ali mislim da je Hazy inspektoru Morrisonu već govorio o svojim sumnjama da iza otmice profesora Andemans i pokušaj ubistva njegove prijateljice ćerke kao i ubistva advokata Marka Tidžvala stoji jedna ista moćna i dobro organizovana grupa ljudi.
Imate li neki razlog za tako vaše mišljenje, gospodine Figuerini? Stari gangster klimnuo glavom. Svakako. Pre izvesnog vremena u podzemlju Njujorka počelo su diskretne raspitivanja o tome ko stoji iza otmice profesora Andemans, ubistvo advokata Marka Tidžvala. Svedokas je sa interesovanjem slušao. Samo nastavite, gospodine Figuerini. Meni su prenuto obavještenja o tome i naredio sam da se utvrdi ko je čovjek koga to interesuje. Da li ste uspeli to da saznate? Svakako, gospodine, raspitivao se čovjek za koga smo znali da od ranije na neki način saradio s policijom. Dostavljač? Da, sitan kriminalac koga je policija stavljala na miru, a za uzvrat time je prenosio razne informacije iz podzemlja, informacije koje policiju uvijek interesuju. Šta ste preduzeli? Moji ljudi su ga uhvatili, saslušali, ne kolebajući se da pritome primjeni neke od onih metoda koje agenti Federalnog istražnog biroa nazivaju saslušanje trećeg stepena. Svedokos je odmahnuo rukom. Izostavite detalje, gospodine Figuerini. Šta ste saznali od dostavljača? Ono što smo i pretpostavili da ćemo čuti od njega, gospodine. Vaše sumnje su bile tačne? Da, taj čovjek je priznao da je radio po nalogu inspektora policije Jima Morrisona. Rečeno mu je da je po svaku cijenu pokuša da sazna koja je od profesora i ubio advokata Tidžvala. Nešto više? Figuerini odlično zavrte glavom. Ne, gospodine, no i to je sasvim dovoljno. Probali smo još da ga saslušavamo, ali ništa više nije znao. Rešili smo to po kratkom postupku. 5 metak u glavu i Svedokos se nakaša. Već sam vas zamolio da izostavite priču o tim vulgarnim događajima, gospodine Figuerini. To je samo deo vašeg posla i za to ste već plaćeni. Ponovo je zavladala tišina, neprijatna tišina. Figuerini je vozač, robustni Fred Lacoste, posljednji put pogleda na ručni časovnik. Bilo je tačno 9 časova. Progođao je neku psovku, Lena izašao iz bujke, došao do najbliže telefonske govornice, okrenuo je nekoliko brojeva i čekao, ni za trenutak ne ispuštajući iz vida luksuznu jahtu Mirabel, na koju je njegov šef otišao pre više od 2 časa. Santini? Ja sam. Lacoste govori. Čuješ li me? Otišao Frede, nastavi. Nalazi se na Coney Islandu. Dođe odmah sa ljudima. Koliko? 2 automobila, neka vas budu 8, svi dobro naoružani, revolveri, automatske puške, bombe. O čemu se radi, Frede? Prenosim gazdino naređenje, po svemu se čini da su ga protiv njegove volje zadržali na njihovoj jahti. Dođite odmah. Kako ćemo na jahtu, Frede? Lacoste ponovo opsova. Neće biti problema, ovdje ima dosta motornih čamaca, poslužit ćemo se njima. Koliko vam treba da stignete? Ne više od 20 minuta. Čekam vas. Spustio je slušalicu, vratio se u bijug, zapalio novu cigaretu i nastavio da čeka. Zašto ste u suštini došli ovamo, gospodine Figuerini? Šta ste od nas želeli? Postavi Svedokos novo pitanje. Figuerini ga netremice posmatra, da podnesem izveštaj i da čujem vaše mišljenje. Mi nismo stručnjaci za tu vrstu posla, gospodine Figuerini, upravo zbog toga smo vas i angažovali. Već sam rekao da je situacija komplikovana. Umešao se Michael Hellswood i nekoliko poremetio naše zajedničke planove. Šta od nas očekujete? Odgovor na pitanje kako dalje. Hazy će dalje njuškati, da li da ga eliminišem? Pretpostavljam da je pod tim izazom podrazumevate ubistvo detektiva. Da. Ne želimo da se mešam, gospodine Figuerini, učinite ono što smatrate da je najbolje. Jedan čovjek više ili manje. Figuerini uzdehnuo. Čini se da još uvijek ne shvatate da Hazy nije jedan čovjek. Hazy je Hazy, on je samo jedan. Njegova smrt potikla bi veliku prašinu, štampa, televizija, ne smem ni da pomislim, sve policijske službe, federalni istražni biro, mnogobrojni privatni detektivi koji su njegovi prijatelji. Svi bi se digli na noge da pronađu Hazyjevog ubicu. Iskreno se plašim da neko od njih ne nađe na trag koji bi ga odveo do mene i do vas. Da li je to verovatno? I verovatno i moguće. Nijedan zločin se ne može izvršiti da ne ostane neki tragovi. Policija bi počela masovna hapšenja. Možda bi pao u ruke neko od mojih ljudi. Agenti FBI znaju da budu krajnje surovi kad žele da saznaju nešto što ih interesuje. A nema čoveka koji može da izdrži najgore muke da ne progovori. Postoji mogućnost da se na neki način sazna i te nestaju oteti naučnici zbog čega su oteti. U tom slučaju bi trag vodio do vas, a ne verujem da bi vam se svidelo. Svedokos je razmišljao. Ima logike u vašim rečima, gospodine Figuerini. Pogledao je ostale. Predlažem da gospodinu Figueriniju ne odgovorimo odmah. Odmah posle njegovog odlaska održat ćemo sastanak na kome ćemo detaljno razmotriti sve okolnosti i doneti odluku šta da se učini s obzirom na situaciju koja je nastala interesovanjem Michaela Hellswooda za naš posao. Slažete li se, gospodo?
Petorica u tamnim modelima čutke su klimnuli glavama. Svedokosi se ponovo okrenu prema Figiriniju. Čuli se, gospodine Figirini. Biće vam na uobičajen način javljeno šta da preduzmete prema detektivu. Ustao je i time mu dao na znanje da je večerašnji razgovor završen. Figirini takođe ustao da odgovori, ali se napolju iznenada začupo. Ljudi Bruna Figirini uzeli su obale 3 čamce i sa 3 strane prišli jahti Mirabel. Vešto su se popeli na palubu pomoću debelih konopaca, koji su visili iz broda i odmah ubili 2 naoružana mornara koji su čuvali stražu. Ubistva su bile izvršene nožima i stražari nisu stigli da upotrebe svoje oružje. Figirineva ubica oprezno su nastavili da ulaze u hodnik iz koga se i dalje ulazilo u kabine, ali ih je treći čuvar slučajno primetio i odmah počeo da puca. U žurbi nije stigao dobro da nanišani, nikog nije pogodio, ali ipak zadržao na bedače. To su bili pucnji koji su u sali za sednice čuli Bruno Figirini i njegovi domaćini. Figirini je istog trenutka pogledao na časovnik i odmah shvatio što se događa. Pogledao uplašeno na bleda lice Sedokosog i ostale petorici, prezio se osmehnuo. Ništa ne brinite, gospodo, rekao je slažem poštovanjem glasu. Sve su biti u redu. Moji ljudi su napali brod jer sam se predugo zadržao. Posumnjali su da mi se nešto neprijatno dogodilo i došli su po mene. Uzeo je šešir i pošao je još jednom pod smešljivo klimnom glavom, žurno izašao napolje. Došao do kraja hodnika i našao se iza leđa trojice čuvara koji su pucajući štitili voz u brod. Jedan od njih se okrenuo i dao mu znak da se ukloni. Vratite se, gospodine, ovde je opasno. Nepoznati ljudi su napali jahtu, pucaju. Stari gangster se ponovo osmehnuo. Sve će biti u redu, ponovio ono što je rekao Sedokosom i njegovim prijateljima. To su moji ljudi, u pitanju greška. Došao do kraja hodnika i provirao napolje. Frede, hej, Frede, da li me čuješ? Tu sam, gazda, odmah je govorilo Kosto. Šta se dešava? Bićemo unutrašnjosti broda kroz nekoliko minuta. Kažete im da se predaju i da izađu sa podignutim rukama. Ako vam budu nešto učinili, prestanite da pucate, izlazim. Oprezno je izašao na palubu, pružajući priliku svim ljudima da ga dobro uoči i da budu sigurni da je to on. Fredo Costa mu mahne rukom. Ovamo, gazda, u zaklon. No Figirini mu polako priđe. Svoj redu, Frede, odlazimo se jahte. Pustili su vas, gazda. Stari gangster nije želeo ništa da mu objašnjava. Da, pozovi ljudi, idemo. Neće pucati na nas dok odlazimo. Robustni Fredo Costa, on zbunjeno ga je gledao, onda požurio da izvrši njegova naređenja. Unutra, u sali za sednice jahte Mirabel, 6 ljudi, bledih lica su nezadodavno. Sedokos je drhtavom rukom punio čaše čistim viskijem, nabadajući se na činjenicu da je više od polovine prosipao po zeleni čoj kojem je bio prekriven okrugli sto za kojim su do sada sedali.